Počelo je još jedno izdanje emisije Amnezija, voditelj Bora Santana pripremio je ozbiljne teme za današnje raskrinkavanje. Fran Pujas bio je prvi zadrugar, gost koji je progovorio o Mini Vrbaški i odnosu sa njom. Ja sam bio priznao, ja sam bio zaljubljen u Minu, bili smo u super odnosima, malo smo popili, meni su se vratile neke emocije, nije nikakva osveta, sa moje strane, rekao je Fran. Da li ste u vezi, upitao je Karić. Nismo pričali još iskreno, ona je mene pozvala u krevet, ja sam došao, pričali smo na krevetu i desilo se što se desilo, videli su Marku i Ermina, odgovorio je Pujas. Da li se kaješ, šta je sa Teodorom, upitao je Karić. Nimalo ja Teodori nikada nisam rekao da ću biti sa njom u vezi, ne znam kako da ti objasnim, rekao je on.